čestitam domaćoj ekipi na pobedi, mislim da je potpuno zaslužena. Mislim da moje ekipi fali malo motiva za igranje u nekoj izvesnoj situaciji kada smo već i jedni i drugi pred vratima izlaska iz Super lige. Mislim da je danas pobedila motivisanija ekipa, iako s kraćom klupom, iako sa možda nekim drugim problemima. Čestitam još jednom na zaslužene pobedi. Hvala kolegi na čestitkama. Sigurno da je bilo jako teško. Ekipa mesecima nije imala slat pobede. Teška utakmica. Juniori, mi smo isti kvaliteta, isti muka problema. Ali ipak, što kaže Zoran, naš motiv, veća želja za pobedom se prikazala i dokazala da ova ekipa može sigurno. Ovo je njihova pobeda, mojih devojaka i ljudi koji vode klub. Ja im od srca čestitam na dva velika boda, bez obzira da smo mi blizu ispada iz lige, ali mi ćemo dati sve od sebe do kraja, kao što smo dali večeras, da igramo motivisano i da pobeđujemo ako budemo mogli. Junioru čestitam na iskrenim, dobrim igrama i borbenosti proti nas, ali danas imamo i više sreće, njima dalje toku prvenstva sreću koju nema, pa vidjet ćemo na kraju šta će biti. Pa evo, ja ću prvo čestitati gošćama na jednoj fair igri i mojim devojkama i meni samoj na osvojenim bodovima. Stvarno dugo nismo pobedili, uzeli bodove i ovo će nam sigurno jako značiti u narednim utakmicama. Daleko da je ovo bila jedna odlična partija, kako u odbrani, tako i u napadu, ali eto, jedna velika želja je doprinela da uzmemo večeras bodove i stvarno opet sve pohvale devojkama. Misleći utakmicu treba da igramo s Milenijum, koja će, nadam se, biti odložena zbog akcije juniorske reprezentacije. Nakon toga imam utakmicu sa Zvezdom, Inđijom i na kraju sa Jagodinom. Ja se nadam da će se moja ekipa izdignuti iznad svih problema i makar odigrati kvalitetan rukomet do kraja prvenstva. Da li će to značiti osvajanje još nekog boda, ne znam da vam kažem u ovom trenutku, ali nadam se da neke probleme koje imamo ćemo prevazići i da ćemo se uzdignuti bar ovo pred kraj i opet nadamo se, da kažem, dobrim igrama prvenstveno i nekom još osvojenom bodu. Kako će sve biti do godine, kakvim smo svi problemima, mislim i ovi bolje stojeći klubovi, vidjet ćemo, možda ćemo opet igrati Super ligu. Pa iskreno šta? Iskreno. A to što Zoran kaže, ima još jedan utakmicu do kraja prvenstva. Ja kad sam došao uz dogovor sa ljudima iz kluba, je dogovoreno da odigramo maksimalno poštena kvalitetno do kraja sezone. Da ćemo mi koga što pobediti, ali nećemo, sad je to nebitno, ali bitno je da svaku utakmicu damo sve od sebe, da pokušamo da imamo neko iznenađenje, imamo Kikindu, imamo Zvezdu, imamo Milenijum i imamo Radnički iz Svilajnca. To su ekipe s kojima se može igrati i s kojima se može i pobeđivati, ali večeras smo pobedili juniora, to nam je mnogo značilo za dalji rad i postreh, a sljedeći put mi se biće svaka teška, neizvesna i verujem da ova ekipa možda se izdigne, što kaže Zoran, da se njegova ekipa isto možda izdigne. Ja verujem da ove devojke mogu da još koju utakmicu pobede, a da li će to biti dovoljno za opstanak u ligi, da li se nešto desiti, kao što Zoran kaže, to je sad teško pitanje, situacija je jako teška u rukometu, nema se para, možda neke ekipe neće nastaviti prvenstvo, ali to naša briga nije, naše da naše ekipe igraju, da se bore, da daju sve od sebe. Ja devojka još da me čestitam na velikoj borbi i pobedi. Yes. Da, da. Pa sve su to utakmice koje smo mi u prvom delu sezone igrali donekle stvarno, stvarno dobro, igrali, da kažem, egal tokom većeg dela utakmice, ali stvarno ova pobeda večeras će nam sigurno značiti da eto možda uzmemo bodove baš iz tog razloga. Samo još nešto na kraju ću ja dodati, mislim, a samo što ide u prilog i jednoj i drugoj ekipi, mislim da kad je izvesno da rezultatski ne možemo sustići opstanak, bit će mnogo lakše igrati, nema pritiska. Jasno. A i te ekipe koje su već opstale možda će malo da povuku ručnu, da ne kažem. Biće drugačije, ja, vjerojatno. Bip, gasi kameru. Da ne kažem. Pobedit ćemo, sve ostaće, majke. Možda će neki da odustanu.